Pozdrav ribolovci, dobrodošli u moj novi video. Nalazimo se na jezeru Vika Avas. Ovo je nastavak prethodnog videa, gde smo pecali poziciju broj 13, ovog puta pecamo poziciju broj 3. Moje iskreno mišljenje je da će biti jako lepo pecanje. Onako, nije sunčano, oblačno, ali opet nije previše toplo, tako da ne sunjam u aktivnost ribe. Što se tiče samog načina pecanja, pecamo na 3 štapa, pecamo na daljini od 95 metara, dva su mi na 95 metara, jedan mi je na nekih možda 60 metara na pola jezera. I što se tiče samih mavaca, na prvom štapu mi je bujila M1 sa putizačem, na srednjem štapu mi je bujila baka i na trećem štapu sam stavio od štega sweet corn. To nam je neka početna varijanta, pa ćemo u toku dana da menjamo ili ćemo da ostavimo iste mance, to sve zavisi od aktivnosti ribe. To bi bilo otprilike to za neki početak. Očekuje nas dug dan, pecamo do 7 sati uveče, tako da ja se iskreno nadam uspehu. Javljat ću vam se u toku samog pecanja, tako da bit će sigurno i prilike da se uslikamo sa krupnim ribama, ali ovo je za neki početak. Ja sam Stefan Vučetić, a vi gledate kanal Udice Dunava. Bistro! Šta je to če? Mjesna boja od sasera. Ja tu jednu fotografiju.